Tokom današnjeg dana na raspodeli budžeta ovo nedeljnog vođe Ermine Pašovića došlo je do manjeg incidenta. Naime, Ermina je došla u konflikt sa Nenadom Lazićem, koji je nakon teških uvreda eskalirao tako da je Pašovićeva Neci udarila dva šamara. Veliki šef je momentalno reagovao i kaznio Erminu dvonedeljnim honorarom. Sada, nakon svega, javila se Necina majka, koja je imala samo jednu poruku. Ja sam sada videla šta se desilo. Ja Ermini najavljujem tužbu, kao i Bori, jer mi treba moje dete. Ja to ne radim zbog novca, taj novac je proklet, ali da ona udara moje dete, ja to ne radim zbog novca. Ali on je jadan takav da sve njih sluša i pere im stvari, a njega svi šutiraju. Ja sam zbog stresa završila na infuziji i pucaju mi kapilari. Plačem i kada druga deca plaču, a zamislite kako mi je kada vidim svoje dete da plače,